jako direktno sa aerodroma, došli smo iz Chicaga zadnji čas. Postoji je šansa da se ne pojavimo večeras pred vama, međutim imali smo sreću, sletili smo prije jedno sat vremena, evo nas ovdje u Opera House, da se tako zove. I vama svima dobro nam došli, večeras je Noć Indeksa u Toronto u Kanadi. Molim vas veliki aplauz za ovu ekipu koja nas stežu. Yeah.